U najnovijoj drami iz realitija, Ena Čolić potpuno neočekivano otkrila je koliko je plaćena za svoje učešće i to usred žestoke svađe sa Jovanom Pejićem Pejom. Njihov turbulentan odnos i burne emocije kulminirali su kada je Ena u trenutku frustracije izgovorila cifru koja je šokirala gledaoce. Svađa je počela oko njenog ponašanja sa drugim učesnicima, posebno sa Munjom. Ena je pokušavala da objasni da joj je Peja ipak najvažniji, ali Peja nije delovao ubeđeno. Pokušao je da prekine razgovor, delujući zbunjeno i hladno. I dok su kamere sve beležile, Ena je u jednom trenutku, usred emotivnog izliva, ispod pokrivača priznala da je za svoj boravak u realitiju dobila čak 100.000 evra. Izgovorila je to bez razmišljanja, kao deo svog pokušaja da dokaže da zna šta radi i da je svesna svojih postupaka. Peja je sarkastično ponovio njene reči, ali publika je već bila u šoku. Na Instagram stranici posvećenoj realitiju odmah je objavljen snimak ovog trenutka uz komentar da se Ena možda šalila, ali je sve zvučalo previše ozbiljno. Društvene mreže su se usijale. Komentari se nižu, a mnogi se pitaju da li Ena zaista vredi toliki honorar. Neki je podržavaju, drugi je žestoko kritikuju. Jedno je sigurno. Ena je još jednom uspjela da bude u centru pažnje. A da li je to slučajno ili planski, ostaje da vidimo.